da bi naše reči bile solju začinjene, a samim tim ćemo imati zdrave odnose, evo nekoliko savjeta šta treba da menjamo u načinu na koji komuniciramo. Nemojte biti samo zadovoljni i gledati ličnu korist. Lična korist je pokazatelj manipulacije u kojoj iskrenost nema svoje mjesto. Nemojte imati u svemu svoj lični interes, već se okrenite tuđim potrebama. Izbacite ružne i grube reči. Reči imaju moć i daju pravac razmišljanju. Ne brzajte. Razmislite pa recite. Vaše reči oblikuju vaš život. One su odraz onoga ko ste. Ne budite naivni i lakoverni, preterano oduševljeni, povodljivi. Budite obazrivi i mudri u životnim situacijama i komunikaciji. Naučite da čitate ljude. Ne dozvolite da negativizam preovlada. Tad su reči loše, a zdravlje slabi. Negativizam je jedno od najmoćnijih oruđa jer na efektivan način uništava vašu sreću, stav, produktivnost, odnose i sposobnost da pravilno komunicirate. Ne dozvolite da trenutne teškoće vode ka pogrešnim izjavama i odlukama. Sa izazovima se ne suočavate time što ih činite manjima, već time što sebe činite većima, čak i kroz svoje reči. Ne živite sa pretpostavkama. Imajte jasnu sliku i uvek iznosite činjenice i proverene informacije. Svaki put kad pretpostavljate, vi sužavate svoj um i način razmišljanja. Prestajete da istražujete, da postavljate pitanja, dozvoljavate parazitima da narušavaju vaše odnose. Vaše mišljenje je vaše mišljenje. Nemojte ga zameniti sa činjenicama ili istinom. Kako se čovjek formira u drugim aspektima života, tako se formira i u komunikaciji. I to ne samo u rečima, već i u tonu i govoru tela. Čak i ono što se ne izgovori postaje komunikacija. Sve se to filtrira kroz emocije i iskustvo, što čini komunikaciju još kompleksnijom. Zato nas apostol Pavle savjetuje, neka vaša reč uvek bude ljubazna, solju začinjena, da biste znali svakome da odgovorite kako treba.